našim srpskim područnim nebom. Bilo je mnogo velikih glumaca koje ćemo, vjerujem, veći pamtiti do nasima, ali postoji samo jedna glumica koja je jedinstvena, ponovljiva, a koja se nama zove se Mira Stupica. Ponosni i sretni što je sa nama i u nadi i u želji da što duže bude sa nama, da od nje još uvijek učinimo. U ime Narodnog pozorišta, darujem našoj Miri, u znak sećanja na ovaj za nas prelepi dan, srebrnjak Narodnog pozorišta, a ovdje piše ovo pozorište važno. Jer nisam znala njih, da ću svesti koliko dragih ljudi. Pa ne znam šta da vam kažem. Htjela bi da vam kažem, mnogo lepih stvari. Ali nekako stala sam već i ne mogu. Ali, nije opravdanje za to. To što sam sad slušala, moje ruke sad pokazuju. Knjigu sam pisala pre 20 i nešto godina. Ona je dobra knjiga. Ne mogu da kažem da je odlična, ali mogu da kažem da je dobra knjiga i da je imala ogroman broj ljudi koji su pročitali, koji su bili zadovoljni i je pohvalili. Narodno pozorište mi je ponudilo napraviti tu knjigu, ja sam je ponudila. Večera su me pozvali da je promocija knjige, sam mislim ja ću dođi tamo, pa će biti neki glinci tamo, pa ja ću potpisivati samo. Međutim, vidim ovdje elitu. Mnogo vam hvala. Zbunjena sam, ali sam i sretna. Sa sam ovdje, prepela sam. Ja Miru Stupicu šali. Od kako sam došla u pozorište, znam je kad sam bila dete, zovem Keva Stupica. Jer ona meni pozorišna mama, a ja sam imala dve, sreću da imam dve velike pozorišne mame. Jedna je Mira Stupica, druga je mama iz Njujorka. Tako da, što mogu da kažem o mojoj pozorišnoj majci? Zahvalna sam joj za sve što sam uradila i u pozorištu i u životu. Jer brinula je i životno i umetnički. Kako vam je ona delovala večeras? Sve je onako vrlo potrešeno i iznenađeno svime što je priređeno ovdje u Narodnom pozorištu. Bila je stvarno iznenađena. Ja sam s njom juče razgovarala i danas i ona mi kaže što me nisi pripremila. A ja sam mislila da Mira Stupica, to je veličina, toliko zna kako se barata emocijama na ovakvim stvarima. Verovatno i dugo ne... ona retko izlazi sve i ova cela atmosfera je bila uopšte, jeste bila uzbudljiva. Ali gde je Mira Stupica, tu je i uzbuđenje. Nema ravnodušnosti s Mirom Stupica. Ni Mira. Znam da ćete mi se sjećati.